Portparol Kremlja Dmitri Peskov otac je brojnih potomaka, trojice sinova i dve ćerke iz tri braka. Njegova najpoznatija naslednica je najstarija ćerka Liza. Liza Peskovska se školovala u Rusiji i Francuskoj, pa se tvrde u Rusiji nikada nije hvalila svojom porodičnom situacijom ili uticajnim položajem svoga oca. Godinama je živela u Parizu, a često su ju optuživali da rasipa očev novac. Važila je za jednu od tipičnih predstavnica zlatne mladeži kojoj je, kao i njenim rođacima, u životu sve šlo glatko. Ali pre nekoliko dana Dmitri Peskov je odbacio te glasine i rekao koliko je njegovoj ćerki teško. Ona nikada nije bila jako velika devojka, imala je jako težak život, teško školovanje. Studirala je ne samo u Rusiji, već i u Francuskoj. Tamo je živela jako loše u spartanskim uslovima, rekao je Peskov. Prema njegovim rečima, Lisa je u svom mladom životu morala da savlada mnoge poteškoće. Jedno je kad ste jako veliki, ugojite se jer nemate čemu da težite. Druga je stvar kada svaki dan morate da savladate neke probleme gde možete jeftinije da unajmite stan. Kako možete da uštedite novac, da li ćete na kraju meseca moći da priuštite nove farmerke i tako dalje. Tada su bila druga vremena, ali sve se odvijalo u vrlo, vrlo spartanskim uslovima. Lisa je dugo tražila samu sebe, hvala Bogu, sada je sve u redu. Postala je pravedni karijerista, rekao je Peskov u intervju. Međutim, zaboravio je da spomene da je Lisa u Parizu živela u stanu od 180 kvadrata koji vredi 1,8 miliona evra, piše Jutarnji list. Lisa se tako pre nekoliko godina vratila u Moskvu nakon što je stekla diplomu MGIMOA. Sada puno radim i zarađujem, učestvujem u raznim projektima. Nisam putovala po Evropi od februara 2022. rekla je jednom prilikom mlada naslednica. Она никогда не была ребенком-мажором. У нее была очень непростая жизнь, непростая учеба. Не только в России, она училась еще и во Франции. И она всегда жила там очень бедно. В очень спартанских условиях и, собственно, никогда не была мажор. Ей пришлось преодолевать огромное количество трудностей. Запратите наш канал и плейлисту «Балканская хроника».